pripremamo gužvarijadu i kotlićijadu koja će biti i humanitarnog karaktera. Kotlićijadu će održati naš prijatelj iz sela koji podržava naše udruženje, Zaja Halilović. A gužvarijadu pravimo mi i na skupu će biti naše prijateljice iz naše šidske opštine i iz Mitrovačke, koje će nam uveličati naše druženje. Gužvare su u pitanju, znači bit će veliki izbor gužvara sa makom, sa orasima, sa cimetom, koje su i prodajnog karaktera. I deca naša iz našeg sela su se udružila s nama i žele da organizuju humanitarnu akciju za Natašu Nedić iz Sremske Mitrovice. I oni su napravili svoje proizvode, magnete, narukvice, prodavaće kolačiće i to. Tako da smo to sve ujedinili da bi došlo do boljeg skupljanja novca za gospođu Natašu, a usput i dobrog druženja. Biće organizovano ispred našeg udruženja, to jest u parku. Tu će biti postavljeni šatorčići, tu će se sve organizovati. Sve smo tu organizovali, prosto zato da ne moramo da se prelazi preko druma zbog dece, da oni imaju svoj kutak. U vezi kotlićijade, organizator obezbeđuje 3 kg svinjetine, 3 kg hleba, ima nagrada za prvo, drugo, treće mesto. Početak je u 4 časa kao i gužvarijada što počinje. Proglašenje pobednika će biti oko 8-9. Uplata po ekipi je 4000 dinara. Mogu na broj da se prijeve 061-24-24-188. Zajam.